Strašno, strašno. Dobro, hoćeš kraljevu ili... Dobro, ajde, Borgija, vuči Borgija, šta me briga. Da kažemo, crni dobar, u mnogo linija. Ko je rekao da sam klonao, nemoj da zezaš. Izvini, sad već me zezaš, nemoj tako. Samo mi je žao, brate, što gubim pozicije koje su mnogo bolje, to mi je žao. Dobro, nema veze, idemo dalje. Svidujem konj b5, konj c3. Svidujem dama b5 također. Naravno. Naravno. Visi mi dama. Nisam ni video da mi visi dama. Pazi, ali ni video nisam da mi visi dama. Ako stignem konj b5, konj c3, ok, pazite. Ako stignem. Moram posle ove partije da natučim vode, definitivno da se umijem. Definitivno mi treba nešto. Definitivno mi treba nešto. Možda konj c3. Možda konj c3. Što da ne, može, sviđa mi se potis konj c3. Dobro. Top C7, top C8. Neka moja ideja, naravno G4. Tu možda da pojedem jednom. Dobro, stoću na gomilu. Pojedem jednom. Vratim se. Da im zapevam ja malo. Da, slažem se, naravno, naravno. Treba zapevati uvek. Uvek treba zapevati, da. Uvek treba zapevati. Naravno, to smo se složili. Mislim da je jednaka pozicija. Mislim, e sad sam možda bolji. Visi tu. Sad sam možda bolji. Sad sam možda definitivno bolji. Sad sam možda definitivno bolji ovdje. Definitivno sam bolji ovdje. Definitivno mi treba budem bolji ovdje. Dobro. Da, definitivno ću da ga zakucam ovdje, za sve pare ću da ga zakucam. Definitivno ću da ga zakucam ovdje. Definitivno, i dama D7, dama G4. Definitivno ću da ga zakucam ovdje, pazi. DEFINITIVNO! Dama G4, ulazimo, uff, ovo će da puca, za sve pare će da puca. Možda je li D3? Možda je li D3? Šta odigrati ovdje? Možda pojesti jedno. Možda pojesti jedno. Dama G4, top G2. Ništa, top B2, top C, top B2, top C2 mi je neka ideja. Ali dobro, mislim da sam slabiji, trebalo bi da sam bolji ovdje, trebalo bi da sam bolji ovdje. Ima malo slabije vreme, ali trebalo bi da sam bolji ovdje. Dobro, ima svoju ideju. To s idejom top C2. To mi je ideja, top C2 da siđem. Šah, šah, šah. Nemam, valjda nema mat.
Voljda nema mati, imam lovca na D3, ne može me matira. Voljda ću moći da pobjegnem u toj poziciji. Valjda. Valjda. Pojedem. Hajde, žrtvo ću ti dam, nije problem. Pogrešio sam, izgrešio sam, ali dobro, nema veze. Mislim da tu nešto mogu da zamutim vodu, da dobijem partiju, moje mišljenje. Možda mogu da dobijem partiju. Imam lovca na D3 vrlo jakog. Ne da da dođe top na F1. Možda mogu ovu partiju da dobijem, možda. Jer ako pomeri lovca, šah, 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 visi će cijela tabla. Čekaj, pojedem to. Možda je L2. Možda je L2. Možda je L2. Pojedem jednom, šta me briga. Šta me briga, on mora da dokazuje ovdje, ja ne moram. Još jedna zanimljiva pozicija. Još jedna vrlo zanimljiva pozicija. Šah jedan. Da probam da zamutim vodu. Jednostavno da probam da zamutim vodu. Da probam da dobijem partiju jednu. Jednu partiju da dobijem. Danas, ako može. Ovaj lovac mi je slabašan, mora nekako dođe u igru. Kako da ga uvedem u igru? Koji... Jedan od ovde. Moram da mutim vodu, ne vredim. Možda sam izgubljen, ali moram da mutim vodu. Možda L7, LF8, LF7 da ga pritisnem dodatno na ovu tačku. Lovac C4. Naravno. I bacit u kantu. Bacit u kantu zemljače. Jedna lepa ideja kako treba pregraditi neke stvari u životu, naravno. Naravno, visi ovde. Pojedem i ovog. Dobro, pojedem i ovog. Naravno. Dobro. To je sve, to smo se sve složili. Što kaže naš narod, to smo se sve složili. Možda mogu mnogo brzo da izađem. Možda. Preti mat. Pretim damu da izvedem. Pala, good game.